Nove avanture Zoroa. Kao Don Diego, pretvaram se da sam kukavica, ali sa maskom na licu ja jašem u noć i svojim mačem branim pravdu, jer ja sam Zoro. Zoro u epizodi Terremoto. Guvernera nije ni malo briga za nas. Samo traži porez. Porez! Ne mogu sinu ni cipele da kupim. Vojnici! Bežite! Bežite! Odgolite ih! Uhvatite vođu! Govoriš protiv guvernera, jel da? Porez vam je prevelik. Od sada će da bude udvostručen. Ne, nije fair. Ne možemo to da platimo. Ovaj ide u kažnjeničku koloniju na Santa Catalinu. Za primer svima. Dovezite kola. Oče! Miguel, oni odvode mog oca. Neka ovo bude upozorenje onima koji govore protiv našeg voljenog guvernera. Uveravam te da je kažnjenička kolonija strašnija od malog zemljotresa. Napred! Tu su, druže, zajedno sa Juanom, dečakovim ocem. Uskoro ovde neće biti muške glave da brine o porodici. Da, svi će da budu u koloniji. Moramo to da sprečimo. Idemo! Kapitane, to je Zoro! Ostani kod kola! Sa njim! Gde nestade? Tamo! Ovaj put ćemo sigurno uhvatiti Zoro. Stani, stani! A sada, gospodo, idemo u Los Angeles. Brže! Pobeći će! Gde je otišao? Da li ga je neko video? Hrvim.
Kapetane Ramon, šta se dešava u ovo doba? Oprostite, Don Diego, ali mi tražimo Zoroa. Ovde je negde. Ovde? Neću moći da spavam. Molim vas, nađite ga. Ne uznemiravajte se, Don Diego. Naći ćemo mi njega. Niko nije siguran, čak ni vojnici. Uživat ćete sutra u putu za Santa Catalina. Kada stignete, imat ćete čast da radite u kamenolomu kako biste pomogli u izgradnji divne palate za guvernera. Moja letnja palata će biti divna ako se ikada završi. Zašto brod nije isplovio? Hoće s jutarnjom plimom, kada dovedem još uhapšenika. Noćas. Treba nam još vode, doneću je. Brod isplovljava ujutru i kapetan Ramon će da traži još zatvorenika. Noćas. Dobro. Dodat ćemo još dva na koje nije računao. Kapetane, jedan od odbeglih zatvorenika je viđen u blizini San Fernanda. Onda idemo u San Fernando. Misliš li da je ovaj sombrero dovoljno velik? Saznaćemo kada stignemo u San Fernando. Idemo! Naši drugovi naporno rade u kažnjeničkoj koloniji. A mi ne možemo ništa da uradimo. Opet ti! Ovog puta ideš u koloniju. Napolje! Kreći! Oslobodite te ljude. Zoro! I to bez konja! Za njim! Sada ga imamo! Ovuda! Tu je negde! Hej! Pazite ga! On beži! Znao sam! Zoro je kukavica! Da li si video Zoroa da je prošao ovuda? Da, kapetane. Videli smo ga. To je bio Zoro, on je... Dosta! Jasno je! Pomogli ste mu da pobegne! Zbog toga vam sleduje kažnjenička kolonija! Brod je tek do pola popunjen zatvorenicima. Zašto?
Brod mora da isplovi. U suprotnom, narednik Gonzales neće stići na vreme sa kamenom za vašu palatu. A, ceremonija posvećenja. Oh, taj morski vazduh. Uspaljuje me. Mislim da ću malo da dremnem. Drži oči otvorene. Sada. Naredniče, stigli smo. Divno putovanje. Na noge, spremite se za iskrcavanje. Alat vam je u onoj baraci. Trebaju mi tri dobrovoljca. O, ne bojite se rada, zar ne? U redu, po alat. Uzmite alat. Dugo ćete da budete ovde. Radit ćete naporno i... A, evo alata. Uzet ćete alat koji... Čekaj. Trojica su ušla, a izašla samo dvojica. Zoro, ali kako? Vama na usluzi, naredniče. Drugovi, skidajte okove. Zaustavite ih! Hvatajte ih! Uradite nešto! Živeo Zoro! A sada ćete, naredniče, isporučiti kamen za guvernerovu palatu. Hoću? Svi na brod! Naredniče, treba vam čestitati. Nije to ništa, sitnica. Rekli ste nešto? Rekao sam... Hvala, ekscelencijo. Šta misle moji poštovani gosti? Uzimajući u obzir cenu u porezu i robovski rad, narod bi trebalo da je srećan zbog vas. I impresioniran, kao što sam i ja. I novac od poreza mora da se upotrebi za nešto. Da, naravno, naravno. Naravno, nešto. A gde je vaš sin, Don Diego?
Ne znam. Možda se uspavao. A kada već pričamo o porezu, kapetan se vratio posle prikupljanja. Koje je bilo uspešno, verujem. Završetak ove divne palate obavit će se novcem koji je pretekao. Da se vrati narodu. Zoro! Baš hrabro. Gonzales, hvataj ga! Da li si me čuo? Napadaj! Hvataj ga! Ti nisi jedan od mojih vojnika! Tako je, kapetane. Zato vam predlažem da vratite novac od poreza. Nikada! Hvatajte ih! Obavljeno, prijatelji. Uzmite nazad svoj novac. Zoro, platit ćeš za ovo. Naprotiv, ekscelencijo. Vi ste već platili. A sada možemo da postavimo kamen. Pa, barem je urađeno. Zemljotres, teremoto, bežite u zakon. Na otvoreno. Zoro, spasi me, molim te. Uradit ću sve. Onda raspustite koloniju. Dosta je sa zarobljenicima. Dogovoreno je. Imaš moju reč. Ljudi, da li ste čuli, ekscelenciju? Da, čuli smo! Isprati guvernera i kapetana na sigurno. Ja ću paziti na druge. Ovdje će biti dobro. Moram da se vratim. Zoro! Bože! Diego! Šta se desilo? Upravo sam došao sa druge strane. Kakvo užasno iskustvo. O, tako mi je žao što vam je palata uništena, guverneru. Gospodine, da li ste videli Zoroa? Zoro? Njega? Povrh svega ovoga? Siguran si da si dobro, Diego? Da, mislim da jesam. Možda da se malo odmorim. Da odspavam. Ah, dobro. Onda, doviđenja. Mnoge španske reči su veoma česte u Americi. Kao na primjer, ovo je ponč. To znači kabanica.
i nosi se kada pada kiša. Zbogom, prijatelji! Uloge tumačili Jadranka Bugarski, Bojan Serafimović, Andrej Beleuca i Zoran Stojić. Obrada i produkcija Delta Video.